Na čelu Doma zdravlja Pirot od nedavno je doktorka Suzana Stanković, doktor medicinskih nauka. U opštoj praksi radila je više od 30 godina. Imenovanje za vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Pirot za nju je, kaže, novi profesionalni izazov. Sve organizacione jedinice Doma zdravlja funkcionišu na način kako su i do sad funkcionisale. Mislim da tu nema nekih izmena i ne bi trebalo da bude izmena. Sigurno da i meni treba vremena da uđem u neke druge tokove, u nešto drugo čime vede direktor i direktor treba da se bavi na nivou Doma zdravlja. I ja verujem da su stručne službe na nivou Doma zdravlja jako dobre, tako da ću se truditi da prateći te svoje stručne službe adekvatno odgovorim zadatku koji mi je poveren. I u buduće će se kontinuirano sprovoditi sve redovne aktivnosti, kaže doktorka Stanković. I ja mislim da ovaj Dom zdravlja treba u narednom periodu upravo da i dalje radi na jačanju preventivnih aktivnosti, jer to je i osnovno u opisu Doma zdravlja. Pored prevencije, bolesti, promocije zdravlja u zajednici, naravno bavit ćemo se i zbrinjavanjem hroničnih pacijenata. Jedna od preventivnih aktivnosti je i vakcinacija stanovništva protiv sezonskog gripa. Do sada je u Pirotu vakcinisano 2055 građana. Ima još doza na raspolaganju onima koji žele da se na ovaj način zaštite.